Moram da vam kažem jedan vic koji dobro ilustruje stvar. Dvojica se penju na planinu, jedan padne, da je nazovimo to fiskalnu liticu, i leti. I pita ga drug, jel sve u redu, jel te nešto boli? Kaže, sve je u redu, ništa me ne boli. Se nešto polomio? Nisam. Pa znači, sve je okej. Kaže, nije, još uvijek padam. Moram da vam kažem jedan vic. Ide Svetska banka i sretne MMF. Kaže, gde si MMF-e, ali si mi nešto veliki? A ovaj odgovori, nisam ja MMF, ja sam Vučić. Zato što je Vučić veći MMF od MMF-a. Zoran Kesić, a ovo je emisija koja apeluje na građane da sledeće i sva ostala letovanja nikako ne planiraju koje kakvim Hrvatskama, Crnim Gorama, onim Turskama ili uzdržanim Grčkama, nego u državama koje su i sad pre neki dan na zasjedanju UNESCO potvrdile da su nam osvedočeni vekovni prijatelji. Južna Afrika, Angola, Argentina, Jermenija, Belorusija, Bolivija, Botswana, Brazil, Čile, Kina, Kipar, Kongo, Kuba, Ekvador, Eritreja, Španija, Etiopija, Rusija, Gruzija, Gvatemala, Ekvatorijalna Gvineja, Indija, Indonezija, Kazahstan, Kirgistan, Liban, Maroko, Mauricijus, Mozambik, Meksiko, Mjanmar, Namibija, Nikaragva, Uganda, Palestina, Paragvaj, Filipije, Sirija, Moldavija, Kongo, Laos, Narodna demokratska republika Koreja, Slovačka, Južni Sudan, Šri Lanka, Surinam, Urugvaj, Venecuela i Zimbabve. Nikako ovo ne pokušavajte kod kuće. Dobrodošli u 24 minuta. Ono što sada sledi je, znam, mnogim od vas ne baš omiljeno, pa nekima čak i omraženo. Omraženo, poput recimo naših osvedočenih vekovnih neprijatelja. Afganistana, Albanije, Nemačke, Andore, Saudijske Arabije, Australije, Austrije, Bahama, Bahreina, Belgije, Belizea, Benina, Bruneja, Bugarske, Burkine Faso, Kanade, Kostarike, Obale Slonovače, Hrvatske, Danske, Džibutija, Izrael. Tonge, Turske, Tuvalua, Vanuatua i Jemena. Najlepša vest nedelje stiže nam iz sedišta UNESCO u Parizu, gde je velikim diplomatskim naporima Srbija uspela da sačuva Kosovo. Od ulaska u UNESCO. Ali uspela! Kosovo nije primljeno u UNESCO, tako glasi vest dana. Od 142 države koje su glasale, 92 su podržale članstvo Kosova u UNESCO, protiv predloga bilo je 50, a 29 država bilo je uzdržano. Nisam bio ovako uzbuđen još od glasanja za molitvu Marije Šerifović na Eurosongu. E, pa molitva, svetinje, glasanje, pobeda! Mislim, pobeda. Zapravo smo izgubili sa 92-50. Ali Kosovo su falila tri glasa za neophodnu dvotrećinsku većinu. Evo, to je otprilike ovoliko. Ha, nije. Nije ni prvi ni poslednji put da nas u poslednjim trenucima spašavaju trojke. U svakom slučaju, velika pobjeda i vreme za veliko slavlje. Pa, kad se slavi, da se slavi. Dobro, možda ovo delo je malo glupo. Mislim, ne ovo moje sa stolicom, tako prosto mi voditelji uvek slavimo, ništa nije sporno. Nego ovo sa ovom bembarom u Mitrovici. Otkud uopšte tolika euforija? Okej, naravno da su svetinje bitne. Pa da nije neko svešteno lice vozilo? Mislim, oni imaju najviše razloga za slavlje. A ne, ovo je BMW, oni voze samo Audi, tačno. Ali nekako proslaviti moramo. Jel premijer obrnuo neki krug? Oko vlade. A ne, pa tu ima mnogo da se trči. Možda neki manji krug oko vlade Đukanovića. Mada i tu ima dosta trčanja. Hoćemo svima povodom odbijanja zahteva Kosova da bude članica UNESCO da kažemo dve stvari. Prva je
da Srbija nije poražena, a druga da to više i nije velika novost. Srbija polako, ali sigurno uči u najmanju ruku da ne gubi. I kada budemo gubili, a neke utakmice ćemo izgubiti, nećemo odstupiti od svoje politike i od svog načina koji će nas na kraju ostaviti na najvišem mestu na tabeli. Dobro. Znači, utakmice imam, evo ih. E, da vidimo. Znači, Srbija protiv Kosova u UNESCO, iz dvojke u kec. To mi prošlo, dobra bila kvota. Da vidim šta sam još odigrao prošle nedelje. Borka najurili sa mesta šefa poslaničke grupe DS-a. Dobro, tu je bila mala kvota, ali sigurica pa što ne igrati, jel? I to mi je prošlo. Aha, ova prijateljska Tadić, ovaj, Čeda. Dobro, to je iz nule u nulu, x ko vrata, nema greške. E, samo još rat kurira informira. To još čekam za isplatu. Igro sam na 8+, kleveta, uvreda i afera. Možda sam to mogu i na 12+. Kako im je krenulo? A, da, vidjet ćemo. Videli smo kako se slavilo u Kosovskoj Mitrovici i videli smo kako se slavilo u našem studiju, a ono što je možda manje poznato je da se slavilo i van granica naše zemlje. Ne znam tačno gde, ali ima ko zna. Mogu da vam kažem da su predstavnici bar 4 zemlje danas, male zemlje, plakali od sreće po okončanju glasanja u Parizu. Predstavnici najmanje 4 zemlje su plakali od sreće. Ništa nema tužnije nego kad 4 male zemlje plaču od sreće. Dobro, predstavnici 4 male zemlje, ali pazite, najmanje 4 mala predstavnika, 4 male zemlje, pustila su najmanje 4 male suze. Znači, najmanje 16 malih suza. Izvinite, ali to je ozbiljan plač. Naravno, uvek će se naći neki koji će reći, jest. Neki diplomatski predstavnici iz Azije i Afrike plakali od sreće što je neka tamo Srbija sprečila neko tamo Kosovo da uđe u neki tamo UNESCO. Pa zapitajte se da ste vi predstavnik naše male zemlje i da je zahvaljujući i vašem glasu Eritreja uspjela da sačuva svetinje u oblasti Gaš Barka, na koje je šapu stavio i Džibuti. Da li biste pustili suzicu? Nemoj, slobodno plačite, gospođo. Ako mogu 4 male zemlje, možete i vi. Kad smo se lepo isplakali, vreme je da se malo i našalimo. I to na račun poražene strane. Luzeri. Ali, dostojanstveno, šef diplomatije Ivica Dačić. Ne bih da citiram sada neke iz stripova, ali ko želi da pobedi, ne sme da izgubi. Mi nismo, ne samo da nismo izgubili, mi smo pobedili. Ovo u stvari originalno glasi: ako kaniš pobjediti, ne smiješ izgubiti. Gospodine Dačiću, parafraziranje hrvatskih citata na srpski i obrnuto retko kad zvuči dobro. Zamislite da hrvatski šef vanjskih poslova zapeva: tko bi retko čuda da se djese, da miljacka mostove odnijese. Kaj? Lepo je što je gospodin Dačić iskoristio baš citat iz Alana Forda i nadamo se da se na ovome neće stati i da će i ostali političari krenuti Dačićevim primjerom. Ima tu zahvalnih citata. Recimo, bolje ispasti glup nego ispasti iz aviona, Tomislav Nikolić. Ili, bolje živjeti 100 godina kao milijunaš nego 7 dana u bijedi. Taj je možda zgodan za Bajatovića. Pa onda čuveni: tko leti vrijedi, tko ne leti ne vrijedi. Zoran Vazduplohovac Babić. I moj omiljeni: bježimo, njih je dvojica, a mi smo sami. Naravno, Aleksandar Vulin. Kao što vidimo, citati iz Alana Forda savršeno odgovaraju likovima u ovom našem stripu, jer i Srbija nam često izgleda kao da je izašla iz mašte Magnusa i Bunkera. Uostalom, šta je srpska vlada ako ne cvjećarnica i šta je broj jedan ako ne... Broj jedan. Po
poput većine junaka iz Alana Forda koji su večito na ivici egzistencije, uvek praznih džepova, uvek praznih stomaka i naša vlada je prinuđena da radi sa onim što ima. Ni sa čim. Mi smo ovaj rezultat ostvarili bez jednog jedinog dinara, evra, dolara ili bilo koje druge valute. Jedino što ćemo morati da platimo telefonske račune. Nadam se da će premijer biti blagonaklon pa će barem da odobri da država plati te telefonske račune. Mada i to nisam siguran. Pa mislim da mogu da pretpostavim zašto će biti tako veliki račun. Zamislite koliko traje kada gospodin Dačić treba nekoga nešto da ubedi na engleskom. Hello? Serbia calling? Dačić? Ivica? Edge, you know, Ivica? Ja sam, da ti kažem. You vote for us, not for Kosovo. Mislim, yes, Kosovo is us. But when vote, Kosovo no in to go. UNESCO. Hello? I tako više od 150 puta. Pa nije ni čudo što se predstavnici Bahama pogrešno glasali, ljudi. Dok Ivica Dačić može sebi da dopusti da u malo vedrim tonovima komentariše ovako bitne vesti, košarkaški rečeno da smo Kosovo lupili bananu, predsjednik Srbije ostaje dosledan svom maniru, dakle, ozbiljno. Vrlo ozbiljno. Smrtno. Ozbiljno. Smrtno. Meni kad bi neko dao da čuvam džamiju, ja bih rekao, izvinite, hajde neka je čuva onaj ko je gradio, ko se u njoj moli, ko u njoj traži Boga, nemojte da silom se mešamo u nešto što ne znam. Pa jest, a glupo bi bilo da gospodin Nikolić kao predsjednik svih građana Srbije, bez obzira na nacionalnu ili versku pripadnost, čuva tamo neku džamiju. Znači, ako, ne daj Bože, sutra neko krene na Bajrakli džamiju na Dorćulu, mada koje su šanse da neko u Beogradu napadne džamiju, opet, predsjednik Nikolić bi u tom slučaju verovatno rekao, čujte, razulare nam maso. Neka džamiju čuva neko ko se moli u njoj i koju je gradio. Je li tu negde Husein Beg koji je obnovio ovu džamiju i žive u 18. veku? A umrao? Saučešće. Što bi mladi rekli, rip. Pa šta ćemo onda? Koliko je to već sati? Dragice, a stigo taksi. Očigledno su za predsjednika Nikolića svi građani, pa samim tim i njihovi verski objekti jednaki, samo što su neki malo jednaki od drugih. Da parafraziramo Džordža Orvela. Je li on tu možda negdje? U svakom slučaju, sad kada Kosovo nije primljeno u UNESCO, situacija će biti potpuno drugačija u odnosu na dosadašnju kada Kosovo nije bilo član UNESCO-a. Mislim, neće. Ali ima li šta slađe nego kad komši crkne krava? Što bi se reklo u stilu Alana Forda, nije važno tko pobjeđuje dogod oni gube. Hvala. Srbiju ovih dana potresa rat medija. Dobro, možda je to malo prejaka reč medija, ali ajde, recimo, rat ljudi koji su neobičnim spletom okolnosti došli u priliku da kreiraju javno mnjenje. Eto, obe zaraćene strane se kupuju na trafici, a nisu novine. Mislim, liče na novine, mirišu ko novine, u njih možda umotaš burek ili obrišeš prozore. Kao i sa pravim novinama. Pa, rekao bi čovjek, pa novine. Ne, to je mnogo više od novina, jer vidite šta je. Obične novine samo prenose vesti, dok ovo samo kreira vesti. Na jednoj strani Kurir, na drugoj strani Informer. Za koga navijati? Pa to je kao duel Beatlesa i Stonesa. Ne baš. Reala i Barse? Ne. Znam. Alien protiv Predatora. Au, a će tu da se zabalavi. Srbijo, izvini. Ovakvom naslovnom stranom Kurira njegov vlasnik Aleksandar Rodić otvorio je Pandorinu kutiju. Tvrdi, istina je da mediji u Srbiji nisu slobodni, a da je sam Kurir, kako kaže, bio ucenjivan da svaku ozbiljnu kritiku na račun vlade i premijera Vučića izbaci. Otvoreno kažem, i sam sam učestvovao u projektu ulepšavanja stvarnosti, zajedno sa 80% drugih vlasnika medija, među kojima su i Željko Mitrović i Dragan Vučićević. Sve je počelo time da smo svi zajedno direktno učestvovali u radu izbornog štaba Aleksandra Vučića. Ma, je li moguće? Oh, boy!
Znaš, ulepšavali stvarnost. Jel to znači da je Đilas još veći idiot? Da Babić nije prso, nego totalno prso? Ko ježa u leđa? Samo malo, šta je ovde stvarna verzija ako je ovo ulepšana? Da je samo iskoristio ježa i nikad mu se posle nije javio? Aha. Penis Seja Kalača. Čekajte, ako mu je ulepšani penis 28 cm, je li mu u stvarnosti veći ili manji? Dakle, nakon potresnog priznanja gospodina Rodića, više ni u šta ne možemo biti sigurni. A šta ako je i ovo veliko Srbijo izvini ulepšana verzija, a prava bi glasila, tipa, lupam sad, Srbijo, priterali su me uza zid, pa bi mi dobro došla tvoja pomoć, a procjena mojih savjetnika je da bi uloga bastiona slobodnog novinarstva i jedno krupno, masno izvini baš lepo izgledalo na naslovnoj strani. Ja, rogobatno, da. Niko ne voli dugačke naslove. Lepše je Srbijo, izvini. U svakom poslu, pa bio taj posao i prljavi gadni tabloidni rat, treba imati dobru ekipu uz sebe. Pa zamislite da je urednik Informera, gospodin Vučićević, u nekom muzičkom bendu. Džabe njemu što lepo peva, smišlja dobre tekstove, što je harizmatičan, dopadljivog izgleda. Nedostaje ritam sekcija. Fali dobar basista. A priča se da ima jedan na TV Pinku kida. Na pismo Aleksandra Rodića televizija Pink odgovorila je vanrednim programom. Rušenje Vučića. Pa primećujemo i u nazivu specijalne emisije malo ulepšavanja stvarnosti. Mislim, rušenje Vučića. Sa sve dramatičnom muzikom i insertima kamenovanja u Srebrenici. Ali, s obzirom na to da je u pitanju televizija Pink i da je specijalna emisija emitovana između Farma izbacivanja 1 i Farma pregleda 2, morao je da se održi taj kontinuitet napetosti. Znači, šta, taman naložiš gledalce da će se Stanija i Kristijan konačno kresnuti i onda ih presečeš specijalom kritika Rodića. Koga to zanima? Naravno, rušenje Vučića je i super ulaz kasnije za nastavak Farme. I dobro, šta bi, jel se kresnuše Kristijan, jel srušiše Vučića? Uživo u programu te televizije, glavni urednik lista Informer Dragan J. Vučićević objavio je svoj telefonski razgovor s Miroslavom Bogićevićem, vlasnikom Farmakoma koji tvrdi da je Aleksandru Rodiću dao 1 000 000 evra da bi kupio udeo VAC-a u vlasništvu politike. Au, kakva ekskluziva! A kako se uopšte dolazi do takve informacije? Verovatno je potreban mukotrpani dug, istraživački rad, čitav tim novinara koji će da provera informacije. Ne, novinar tu mora da bude i psiholog. Da zna kako da priđe sagovorniku i da bude uporan, jer sagovornik nije lud odmah da prizna u čemu je učestvovao, normalno. Dragan Vučićević, glavni urednik Informera, zovem sa Pinka. Dobro. Hteo sam nešto da vas pitam, odnosno istražujemo ovu priču oko privatizacije večernjih novosti i politike. Dobro. Pa sam hteo da vas pitam, da li možete možda da nam otkrijete jeste li vi nekom nešto platili i koliko ste platili? Jesam, platio sam Ati Rodiću i Dušanu Bjelopetroviću negde oko 1 000 000 evra. Čekajte. Kakvi insajderi, kakvi birnovi, krikovi i ostali oni cincovi. Ovo je najbolji primer istraživačkog novinarstva koji sam ikad video. I najbrži. Pa od dobar dan ovde taj do dao sam 1 000 000 evra. Prošlo je 27 sekundi. To je faktički 25, ako ne računam ovo, čekajte. A ljudi moji, ovo je za Ginisa. Pa da su se dogovorili, da jedno drugom ovako brzo ispričaju programu, ne bi uspeli. A nisu se dogovorili. Kao i u svakom dobrom realitiju, da bi se obezbedila pažnja publike, treba ubaciti u priču što više likova. A gledalci nekako najviše vole kad se iz naftalina izvuku neki pomalo zaboravljeni junaci. Gospodin Bogićević otkrio je uredniku Informera da je za njegovo reketiranje znao i tadašnji vrh Demokratske stranke na čelu sa Borisom Tadićem. I dok je Tadiću simptomatično to što je Miroslavu Bogićeviću pre samo 2 dana skinuta na nogica, novinare Pinka i glavnog urednika Informera interesovalo je nešto drugo. Zašto baš danas odjedno se oglašava? Da li su sve vreme oni do sada lagali ili lažu samo danas? Sve vezano za optužbe ove vrste odgovorit ću na sudu ukoliko do toga dođe. Što nije bio odgovor koji je zadovoljio glavnog urednika Informera, pa se razvila žustra polemika. Ponašate se pristojno, molim bih vas da se ponašate pristojno. Ja razgovaram s vama.
Ja čujem vas. A šta će da uradite ako neko, ako bude nastavio da postavlja pitanje? Ja kažem, molim vas, ponašajte se pristojno. Razumljiva je nervoza gospodina Vučićevića. Jednostavno, čovek je navikao da za 20 sekundi dobije odgovor na svako pitanje i to onakav odgovor kakav mu odgovara. Sa druge strane, to što gospodin Tadić traži od urednika Informera da se ponaša pristojno, jeste malo nefer sa Tadićeve strane. Mislim, to je kao da tražiš od Bobija Marjanovića da bude nizak. Ili od Rasima Ljajića da ne bude u vladi. Ljudi na neke stvari ne mogu da utiču, prosto tako se rode i ne možemo od njih imati nerealna očekivanja. Hvala. Ipak, postoji i dobra strana svega ovoga. Naučili smo da svoje novine ili svoju televiziju možeš da koristiš kao da je u pitanju tvoj privatni Facebook profil sa nacionalnom frekvencijom. Tu možeš da napišeš ili kažeš šta god ti je na srcu i da svoje čitaoce i gledaoce uredno informišeš o svojim ličnim, malim, prljavim ratovima. Pa u tom smislu... Izvini Srbijo, ako ti nismo pomogli da odabereš stranu u ovom obračunu dobar, loš, zao, samo bez dobrog. On je imao neka posla u inostranstvu. Jer nije imao posla ovde. Izvini Srbijo što smo se uopšte bavili ovim stvarima, jer kućno vaspitanje nas uči da je neke stvari bolje preskočiti ili zaobići, jer ako se to ugazi, nije zgodno. Može u kući da se odnese to posle... Oj, smrdi. Ako me neko slučajno nije razumeo, jeste, mislim na govno. Izvini Srbijo što ulepšavamo stvarnost, jer kada bismo ozbiljno analizirali likove poput ovih, i vi i mi bismo poludeli. I konačno, izvini Srbijo što će u istoriji ostati zapisano da je u ovoj emisiji po prvi put na televiziji sa nacionalnom frekvencijom spomenut penis Seje Kalača. Sorry! Često ne znaš da ceniš i ono malo što imaš dok ga ne izgubiš, kad shvatiš koliko ti je značilo. Pa evo, baš kao ovih dana DS i Borko Stefanović. Ok, loš primer. Pa kao LDP i glasači LDP-a. E, upravo ovakav gubitak su mnogi zaposleni u javnom sektoru, kao i penzioneri, osjetili u prethodnom periodu kada su im smanjena primanja. Sada je, međutim, tim mukama konačno došao kraj. Posle 385 dana od usvajanja mera fiskalne konsolidacije koje su zaposlenima u javnoj upravi i delu penzionera smanjili plate i čekove, došao je trenutak da njihovi novčanici postanu puniji. Zaposlenima u osnovnim i srednjim školama plate će biti veće za 4%, dok će univerzitetski profesori imati povećanje od 2%. Pored toga, prosvetni radnici će dobiti i jednokratnu pomoć od 7.000 dinara. Zaposleni u zdravstvu i socijalnoj zaštiti dobit će plate povećane za 3%. Pripadnicima MUP-a Srbije i Vojske Srbije plate će biti veće za 2%. Penzije će linearno biti povećane svim penzionerima za 1,25%. Prosvetari su uvek bili onako malo nezgodni buntovnici, pa dignu glas, pa polome kredu, pa lupe dnevnikom o sto i normalno je da se oni bune. S druge strane, penzioneri, oni su svoje skromno povećanje dočekali mirno i dostojanstveno. A i što bi se bunili kada im je ministar Vujović lepo i precizno objasnio šta su to zapravo dobili? Zdravstvo i socijala dobiju povećanje od 3%, visoko obrazovanje, unutrašnji poslovi i Ministarstvo odbrane 2%, a penzioneri svi 1,25%. Ma koliko procenat vama zvuči malo, to je povećanje iznad onoga što je ikada bilo. Dobro, istini za volju, kad neko kaže 1,25%, to stvarno zvuči malo, što bi rekla ministarka Mihajlović, gotovo bedno. Ali ako bih vam rekao da je to na prosječnu penziju povećanje od 290 dinara mesečno, šta sad kažete? Epa, molim vas, ako vam ni ova cifra ništa ne govori, evo nekoliko plastičnih primjera na šta ove pare možete da potrošite ako ste penzioner. Za 290 dinara možete da nabavite polovni aparat za merenje krvnog pritiska. Dobro, ne baš ceo. Evo. Možete da dobijete samo ovu pumpicu. Pa, pumpajte. Ili, zašto da ne? Šah! Ali naravno ne ceo šah. Evo. Možete konja, laufera i topa.
mislim, šta će ti više kad si penzioner? Neko će da kaže malo, ali pravi šahista može i sa jednim topom da matira. Ili, ako ne volite šah, a volite da čitate, tu je nova knjiga Mire Marković, pa možete nju da kupite. Dobro, ne baš celu knjigu, a za te pare, recimo, može prvih 200, ajde da častimo 205 strana, pa polako, od januara do aprila. Evo, sad ću povedi... Evo. Evo. Ima da se čita. Malo li je na ovu krizu? Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, moja draga koleginica sa Radio Televizije Srbije, Nataša Miljković. Nataša, ti si sad mlada i lepa, ali... Mlada. Jednog lepa. Dana bit ćeš lepa i penzionerka. Kako bi iskoristila ovih 290 dinara viška mesečno da si u takozvanom, ajde, trećem dobu? Zorana, ja nisam sela, ti si krenuo sa najtežim pitanjima. Čekaj, stani, kako si? Dobro, kako si ti? Mi smo učili da se gospravo opusti, da se posluži nečim, da se postavi neko pitanje. Evo, izvoli. Hoćeš malo da ti, hoćeš od predgovora da ti daj, malo... Daj, ja mogu sredstvo da pričam. Dakle, mogu? Kako penzioneri 290 dinara viška? Ja ne bih znala ni da je duplo više, ni da je 500, ni da je 600, ja stvarno ne znam. Ali, da ti pravo kažem, palo mi je na pamet, možda, vidim da ti to nisi predložio. Ali mislim da mogu da kupe 2 litre benzina. 2 litre benzina. Osećaće se bolje, dobro, lepše. To će da ih vrati odmah u mladost kad su kupovali benzin. Jasno. Osjeće energiju. I da ti pravo kažem, vratit će sve to u fond iz kog su isplaćene njihove penzije. Tako da čak mislim da ako što više budu kupovali benzin, te penzije će više i više i više da rastu. I sa tih 2 litra benzina mogu da sednu kola i odu kod bake na selo. Ne moraju da voze, ne moraju da voze, samo nek kupuju benzin. Samo nek kupuju benzin. Da li ti se čini da je dobar deo našeg naroda prilično nezahvalan? Daš im malo onoga što si im nekad oduzeo, a oni hoće još. Pa i ti to ovde podstičeš. Kakvi smo, Nataša, to ljudi postali? Ti. Gotovo bednici. Da, nismo postali, nismo. Od uvek smo takvi ili? Pa da, ja dugo se bavim patologijom, sociologijom, dobro, i sličnim pojavama. Od uvek smo i bili, znaš kako, lažeš, a oni hoće još. Pa im daš neku gnusnu političku podvalu, oni hoće još. Pa im daš, šta je bilo, farm, oni hoće parove. Tako da mi smo od uvek bili tako, daj još, ali iskreno da budem, kad malo, mislim, pričam ovako, zeze, ali ja zaista ne verujem da naša vlast misli da je naš narod nezahvalan. Nijedna vlast do sada nije mislila da je narod nezahvalan. Eventualno možda misle da je nezahvalan onaj jedan manji, loši deo naroda. Jasne. Ona, znaš kako se zove, elita, da, takozvana, gotovo samozvana bednica. Triteraši, ne daj Bože. Ako bi morala da izabereš stranu u ovom sukobu Kurira i Pinkformera, na kojoj strani bi se manje neprijatno osjećala? Misliš na naslovnoj, trećoj, duplerici, na kojoj? Na naslovnoj sam bila, bio si i ti, u oba izdanja, jel da? To je lepa reklama. Reklama? Da. Meni nije bilo lepo i u oba slučaja, to jest u više slučajeva su se oglašavali i sudovi, i tužila, naša televizija je tužila, i sud časti. Stvarno nije lepa reklama, meni to nije lepa reklama i mislim da svako ko se ikada našao tu, u tim izdanjima, zna da tu, Zorane, nema dve... Nema prijatnije strane. Da. To su zapravo dve iste strane, dva ista brloga, dve iste bare gde plivaju nekakvi zglavkari, nekakvi beskičmenjaci. I ne, ali možda ja sam politički nekorektna sada, ali stvarno, ajde da budem sad korektna za decu nešto. Ovih dana sa Lazarom, mojim sinom, koji ima 6 godina, učimo boje, pa mu objašnjam kako crvena i plava daju... Crvena i plava daju... Daju teget. Kako plava i zelena daju... Žutu. Plava i žuta. Plava i žuta daju zelenu. Ma ne, ja sam daltonista, nisam ti ja pravi za tebe. A znaš šta se dobije samo u Srbiji kada pomešaš ružičastu i žutu? Šta se dobije? Kaki.
I ja to nemoj njemu da objasnim. Kako? Evo šta smo na televiziji Studio B pre neki dan čuli o novinarima televizije N1. Bivši pedagog Zlatko Nikolić. Pogledajte šta vaše kolege, ako smete tako da ih nazovete sa N1, jer oni misle da su aristokratija u odnosu na ovaj balkanski primitivni televizijski sektor, a ovaj, šta oni rade? Oni se ne stide ničeg. Zato bi ja rekao, ko Dučić, što je za neke rekao, suviše su hrabri, pa se ne stide ničeg. A psihopati se ne stide ničeg. Lepo. Nataša, da si ti vodila intervju sa bivšim pedagogom, gospodinom Nikolićem, koje bi bilo tvoje sledeće pitanje nakon ove izjave? Da se novinari N1 ničega ne stide, a ničega se ne stide psihopate. Pa razmišljala sam da sam novinar N1, mislim da bi ga ujela. Malo bi ga grisila. A hoće i to psihopate da uradi. Pa da, često. A to je da sam novinar N1. U Hannibal onaj pojede celog čoveka. Pa da, pa mora čovjek da vidi o čemu govori. Da. To je slika, na televiziji je sve slika, je li tako? Daš. Tako da bih mu pružila sliku. Ali u stvari, baš me to bilo naljutilo i povredilo, tako dođe neki Zlatko Nikolić pa deli svoje dijagnoze ili šta je to već. Ma i da je Tomislav Nikolić pa bi naljutilo. Apsolutno. Koji god da je Nikolić naljutilo bi, tako izjava. Pa daju nam sad te, daju dijagnoze, ali ja bih ga pitala, u stvari možda on ne zna da postoji u ovoj zemlji neka vrsta, neka čudna sorta ljudi koji, zamisli, nemaju čega da se stide, jer nemaju čega da se stide, jer rade časno, pošteno, hrabro, postavljaju pitanja. I pitala bih, recimo, gospodin Nikolić, ili on zna za tu vrstu ljudi? Jednostavno se ne stide jer imaju čast. A onda bih ga pitala, baš sam mnogo razmišljala o tome, to mi je jedna od stvari koja me potresla ove nedelje, onda bih pitala da se on stidi toga što je rekao. Možda se postideo do večeras. Pa ako nije, to jest ako jeste, u redu, da kaže. A ako nije, onda bismo se vratili na njegovu dijagnozu. Lepo si to rekao. Bravo. Molim vas. Čuli smo da su predstavnici najmanje 4 male zemlje plakali. A to ne znam ko je. Od sreće, ne znamo, nije otkriveno, kada male, Kosovo nije primljeno u UNESCO. Ti si rekao, male, su to male suze? Male suze od predstavnika malih zemalja, kako logično. Da si se ti našla pored tih uplakanih predstavnika, kako bi ih utešila? Pa čekaj, oni su plakali od sreće, kako yes. Da ih tešim kad plaču od sreće? Pa da. Mogu da im malo srušim sreću? Može. Ti si država? Jesam. Plači. Pa ne mogu sad. Jao! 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 Ali ovo je sreće. Jao! Ne plačite, štedite suze, draga mala zemlja. Biće glasanje i sledeće godine. Bravo! Danas je 14. novembar, inače svetski dan dijabetesa. Što označava i čuveni dijabetičarski plavi kružić koji moram da nosim od početka emisije, jer me tu jedna žena zamolila koja ima dijabetes. I dala mi je još i ovaj bedž koji bi svakako više pristajao Nataši Miljković, piše ja sam slatkiš. To inače mislim još o Teenage TV. 90. Zvali. Ja samo ne znam, je li to sad kompliment? S obzirom na dan dijabetes. Jeste. Jeste. Jest. Dobro, i 90-ih su slatkiši bili drugačiji. Dame i gospodo, oficijalni slatkiš radio televizije Srbije. Nataša Miljković! Evo ruke! U nastavku emisije gledat ćete istopolni brakovi. Ne, pardon. Novi opozicioni savez Borisa Tadića i Čedomira Jovanovića. Pa dobro, istopolni brakovi. Fenomenalna predstava Voz u Zvezdara teatru. Voja Brajović, Sergij Trifunović uživo u našem studiju. Ali pre toga, mogu da vam kažem da su predstavnici bar 4 brenda, mala brenda, plakali od sreće po okončanju našeg prvog reklamnog bloka. Predstavnici najmanje 4 brenda plakali od sreće. I zato evo im još jedne prilike da se siti isplaču od sreće. Reklame. U dan
današnjim modernim vremenima živimo sve brže i brže. I kao da olako zaboravljamo neke breči, neke pojmove i stvari koje su nekada bile sasvim uobičajeni deo života. Setimo se samo stvari poput pejdžera, VHS kaseta, Branke Sovrlić. Oni malo stariji među vama sigurno pamte i takve stvari, ali oni malo mlađi nam i ne veruju da je to ikad i postojalo. I kao što je danas mlađima teško objasniti šta je to, na primjer, Walkman i čemu je služio, tako im je podjednako teško, ako ne i nemoguće, objasniti šta je to opozicija. Liberalno-demokratska partija i socijaldemokratska stranka ozvaničile su svoj savez, a njihovi lideri Čedomir Jovanović i Boris Tadić poručili su sa tribine u Domu omladine da je koalicija otvorena za sve druge stranke, pojedince i nevladine organizacije koje se zalažu za promjenu vlasti. Tako je! Konačno je došao i taj veliki dan. Opozicija se ujedinjuje da pokrene mase, da okupi nezadovoljne ljude oko sebe. Ako treba, i na ulice da izađemo u milionima. Bitno je samo imati lidere koji će da zaborave na nekadašnje ove nesuglasice, da povrate narodu optimizam, lidere iza kojih možemo da stanemo i glasno da kažemo tu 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 tu. Hoćemo promjene! I za mene ovo nije borba za skupštinski cenzus, niti urota protiv Vučića ili bilo koga drugog koji je danas u Srbiji vlast. Za mene je ovo prvo moja lična životna potreba i čini mi se da, ne grešim kada kažem, da mislim da nam je to svima zajedničko. Mi udružujemo opoziciju i počinjemo danas tu političku akciju sa namerom da podignemo energiju stanovništvu pred izbore koji će doći. Čekajte, bre, ljudi. Pa kakva je ovo atmosfera? Što svi u crnini, što sede u mraku? Neko umran, Bože. A u žalosti su za opozicijom. Primite moje. Mada, čak ako pričamo o sahrani, bio sam na nekoliko sahrana gde je bilo više energije i pozitivne atmosfere od ove tu. Mi planiramo da podignemo energiju. Dobro, ali ako sam nešto naučio na sahranama, to je da se uvek tu nađe i poneki šaljivđija koji se ne ponaša baš u skladu sa okolnostima. Sigurno ni ovde nije izostao neko takav. Iako je prisustvovao tribini, Nenad Čanak je naglasio da će Liga socijaldemokrata Vojvodine na sednici glavnog odbora odlučiti da li će pristupiti koaliciji. Na glavnom odboru ćemo razgovarati o tome kakvi će biti naši budući potezi. A drugo, da bih ušao negde, treba neko da me pozove. Niko me nije pozvao, nego su me samo pozvali da budem tu. Ja sam tu. Moram da primetim da dosta ubedljivo deluje ova koalicija kad 33% lidera još uvek ni ne zna da su u koaliciji. On je mislio čovek da su ga zvali na piće, na kolače, da prosto izbleje malo. Ljudi, ako budete planirali još neka okupljanja, obavezno naglasite na pozivnici precizno o čemu se radi. Pozivamo vas da svojim prisustvom doprinesete formiranju, pa onda velikim slovima, široke građanske opozicione koalicije. PS, nakon okupljanja, kolači bleja. Dobar dan, može jedno pitanje. Volite li pozorište? Da, volim pozorište. I upravo idem u pozorište i neću da kupim čestitku. Priznajem, bio sam u pozorištu i najmanje 4 posetioca predstave Voz u Zvezdara teatru plakala su od sreće što imaju privilegiju da na sceni vide dve legende, jednu malo veću i jednu malo manju. Evo. A zašto ne bi probao da počneš sve iznova? Ne iz početka, to su svi probali. Iznova znači od novog. Sergij Trifunović i Voja Brajović. Voz. Kormaka Makartija. Zvezdara teatar. Dame i gospodo, ekstremno mi je zadovoljstvo da vam predstavim naše večerašnje goste. Fantastični tandem iz predstave Voz. Voja Brajović i Sergij Trifunović. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Izvolite. Da pobegne. Ovo je redak slučaj i pre predstave dobijate aplauz. Da, kaže, boja se ovde da može da pobegne. Pa, a ovo je snimljena publika, tako? Nasnimljena je publika, ovde nema nikog, sem nas. Slobodno možete sve da priznate. Vojo, ovo je vaša prva pozorišna režija.
Šta vas je u delu Kormaka Makartija privuklo, inspirisalo da ga pretvorite u pozorišnu predstavu? Pa, inspirisalo me to da budem, recimo, nihilistički trener. Dobro. Trener nihilizma. To je mnogo bolje nego motivacijani trener. Da, ima ti motivacijani treneri, to se sada pojavljuje, to je moderno. A ovo je sad trener nihilizma, jel? I video sam da je to nešto što je potrebno danas. Potrebno da bismo, kako da kažem, prepoznali stvarnost u kojoj jesmo. I zato mislim da je i Kormak napisao taj komad gde je naslovio dva lika, beli i crni. Nekako sam ih doživeo kao dva anđela. Jedan ima direktno poslanje od samog Isusa, a drugi je razočarani ili recimo... Palijan, posrnuli. Ajde da kažemo, ne sme da se reći pali, to je nešto drugo, neki anđeo koji bi hteo da opomene, jeli, Boga, a mislim da je Bog u svakom od nas, da uradi nešto, bez obzira da li je Bog izgubio svemoć i sve znanje, ali ako je on u nama, onda smo mi dužni da uradimo ono što bi trebalo da bude neka stvar za opšte dobro čovečanstva i civilizacije. Vojo, vi ste ulogu tog anđela spasenja namenili Sergeju. Da li ste time nekako želili da pocrtate da nam spasenja nema? S obzirom na izbor kolege. Ja mislim da je to moj najveći uspeh. Jer svi su govorili ti nisi svestan da je Sergej potpuno jedan čovek neuračunljiv i da se na njega ne može računati. Ali su zaboravili jednu stvar, pa i Sergej, da sam ja mnogo luđi od njega. To je poenta. Ne, to ja nisam zaboravio, izvinite. Sergej, dugo te nije bilo u pozorištu. Kako te je Voja Brajović ubedio da igraš, ako uopšte ima potrebe da te ubeđuje kad te već pozove Voja Brajović? Uopšte me nije ubeđivao i to, mislim, dao si dobar deo odgovora u tom pitanju. Ja se sećam, samo sam ulazio u Beč kolima i da zvoni telefon i kaže, Voja ovde. Voje i ja smo radili... Dubokim glasom. Da, dubokim glasom, naravno. Glasom Voje Brajevića, na primjer. Voje ovde. Gde si? Ja kažem, evo me, ulazim u Beč. Kaže, vidi. Ja ću ti poslati jedan komad, a ti ćeš to pročitati i reći ćeš mi koliko smo mi to puta već u životu odigrali. Opa. Opa, rekoh i ja. I ja sam to rekao, evo, kad se vratim za koji dan kući, vratio se kući. I mene već dugo gađaju sa raznoraznim komadima. Ja mu kažem, dajte mi nešto vredno za izgovoriti. Dajte mi nešto, neku reč vrednu za izgovoriti na sceni. Neki to Šekspir, neki to Čehov, neki Dostojevski. Za Kormaka nisam toliko znao, osim, naravno, No Country for Old Men. Ali pročitao sam komad, onako, pustio suzicu, zapalio cigaru, pogledao 11:15, rekao, ajde, iako je kasno, važno je. Vojislave, kad počinjemo? To je bilo jedino pitanje. I mi smo sledećih 4 meseca skoro. Pa da. 4 meseca, stvarno, što nije uobičajeni. Uobičajeno rad na predstavi traje mesec do dva. Mi smo 4 meseca potrošili, 2 meseca smo potrošili samo da štrihujemo tekst, da ga adaptiramo. I ono zapravo nije tekst, on je roman u dramskoj formi. Ovo je kao što je Ibsen napisao Per Ginta, ne za igranje u pozorištu, nego faktički za čitanje. Tako da je to dosta oživeti. Međutim, ovaj dragi Predislav, desno od mene, me iznenađivo uvek. Jer je on stvarno bio, on je prvo našao, gledao film, pa je onda našao komad, onda je naterao svoju suprugu, našu koleginicu Milicu, da je prevede. Onda ni ona nije imala živaca, zato je pohvalila svom bratu. Koji živi u Portugalu. Koji živi u Portugalu. Onda su se svi ovako okupili od toga da Brajević ispune viziju. On je očigledno imao jak, ozbiljan drive šta će s tim komadom. Ja znam da su zaista sve tvoje kolege, svi glumci, kao bukvalno tvoja deca. Sem, naravno, Branislava, koji ti je brat. Ali šta je ono što Voju Brajovića izdvaja od ostalih glumaca sa tvoje tačke gledišta? Ja volim ludu decu. Voje je najluđi dete, sigurno znam. Bravo. Čini, ja stvarno nikad luđi dete u životu nisam. Kada sam imao zadovoljstvo da pogledam vašu sjajnu predstavu, na toj predstavi bilo je jedno svešteno lice, popularni pop. Prosti iguman. Zanimljivo, nakon predstave koja se bavi verovanjem, neverovanjem, on je rekao u pozorišnom klubu da su mu ubedljiviji, racionalniji bili stavovi ateiste
U tom trenutku nestalo je struje na kratko u Zvezdara teatru. To se izmislio. Grom je udario iz vedra neba. Slučajnost ili ne? Da. Kakav lažo ovaj Hesus. Vi stvarno gledate ovo svake nedelje. Da ima Boga. Da, evo, preformulisaću, da ima Boga. Ja razumem ove ljude ispred ekrana, oni kao sede kući pa zipu, a šta vi u studiju? Gospodo, da ima Boga, zar bi dozvolio zločine, nesreće, glad, katastrofe poput Informera, Kurira? Ovo zadnje već stvarno ne razumem. Da nema Boga, čega bi se plašila osobe poznatije pod egzotičnim nadimcima Kačavenda, Pahomije? Da. Pa možda nisu u nekom baš kontaktu kako bi trebalo. Ja i tvrdim da Bog više ljubi ateiste. Pa da, ima Basara jednu divnu rečenicu, kaže, ateizam i dalje računa na Boga, makar na njegovo nepostojanje. Tako da je, čak i po otkrivenju Jovanovom, koje si ti sigurno čitao... Jes. Svako večer pred spavanje. Tako je. On zapravo najviše osuđuje ravnodušje, odnosno malodušje, odnosno apatiju. Kaže, budući da si, o, da si studen ili vruć, budući da si tako mlak, ti nisi. Nisam. Može li... Ali ako udari grom u njega, stradu će ovi što ga drži za ruku. Tako da ja bolje da... Pitanje koje mi se javilo u glavi nakon vaše predstave. Može li iskreni vernik uopšte da preobrati stavove ateiste i obrnuto? Može li biti pobednika u tom, nazovima ga, duelu? Vojislave. Pa ja mislim da je pobednik onaj koji se preispituje. I to je Sergej jedan put rekao, pa ću ga citirati. Hvala ti. Predstava naša počinje posle kraja. Jer to smo i hteli i svako ko to pogleda ne ostaje ravnodušan, nego se preispituje, razmišlja o tome šta je video. I mislim da pobednik je onaj koji se okrene, rekao sam na početku, stvarnosti u kojoj živi. Tako je, nema pobednika u toj trci. Iz prostora razloga što to nije trka. Ako je večan život, ako je večno, onda to nije trka. To je sigurno. Gospodo, hvala vam najlepše. Daću vam još reč na kraju, ali sada je vreme, kao i uvek, kada ste vi tu, za 24 glupa pitanja, od kojih nećemo pročitati 18, jer su stvarno idiotska. Režija, vreme, sad. Sergej, kako su tebe i Baneta, tata i mama, razlikovali kad ste bili mali? Po boji kakije. Lepo. Vojo, da li je tačno da ste u otpisanima Batu Kamenog ubili tačno 14 puta? Nije, mislim da je više puta. Zato što su oni zaradili mnogo više para, svi kaskaderi, nego mi koji smo imali glavne ulice. Da, tako bilo. Mnogo više su padali. Oni su imali honorar po padu. Po padu? A mi generalno po epizodu. Sergej, zbog čega nećeš ovakvu najavu? Zbog da jedeš govno. Vojo, recite voz. Zob. Sergej, reci voz. A zdi nisi običao Bajegu da će da kaže voz. Što ja, kako ja proživio Bajeg je da kažem voz. Ček, samo. To. Voz. Nije što to. Nije što to. Hoćete mi da probate možda? Bajaga, reci voz. Voz. Samo to sam htio da čujem. To! Kecić! Dame i gospodo, volite li pozorište? Zvezdara teatar, predstava Voz. Voja Brajović i Sergij Trifunović! Bilo je ovo sve za večeras. Daske koje život znače u pozorištu ili parket koji život znači u košarkaškoj dvorani. Odaberite svoju podlogu. A igra se nastavlja. Bravo, Nataša.